pišem drugogodišnje večer poezije pod desetim šeširom jednom njenom pesmom Kopač bunara. Kopač bunara i ja svakoga dana zbužnimo se duboko. On u zemlju, ja u dušu. I svaki dan čeka nas obmana. Ja ne dopirem duši do tajne, on me nalazi vodi oko. Silazimo u dubinu dalje od korena duše i žila stoletnog hrasta. Ni njemu, ni meni ne dolazi smena, a s časa na nas opasnost narasta. Kopač bunara je juče poginuo. Ne da zemlja živome da se spusti tamo, gde bi san njen tekom čuo. Ni nebo, gde se dno duše može čuti. Juče je kopač bunara poginuo, a ja se i dalje spuštam u tamu. Svetla nema, samo misli, dva, tri snopa. A ja i dalje kopam, kopam. Ma i poginula tražeć sebe sam. Vaistinu Vaskrse. Pa eto, okupili smo se po 20. put pod desankinim šeširom, 19 puta pod krovom kulturnog centra Kruševac. Šta da kažemo? Desanka Maksimović bi nagumila danas 121 godinu. Inače, prošli smo zanimljiv podatak koji ćemo vam pročitati, nešto novo. Da je ova godina 100 godišnjica njenog maturiranja u Valjevskoj gimnaziji. Inače, ne znam da li ste znali da je maj mesec matematike i da je Desanka znala odlično matematiku, što nije karakteristično za pesnike i umetnike, ali eto nije pravilo. Kažu, tačno pre 108 godina maturirala je u Valjevskoj gimnaziji, između ostalog, polagala je ispit iz matematike koju je znala i volela, a na osnovu odlično urađenog zadatka bila je oslobođena usmenog ispita i dobila je zaključnu ocenu odlično. U dokumentaciji koja se brižljivo čuva u Valjevskoj gimnaziji u knjizi glavnog protokola ispita zrelosti iz školske 1918-19. Pod rednim brojem 8 zavedena je maturantkinja Desanka Maksimović. Polagala je maturski ispit iz srpskog, latinskog, francuskog, matematike, istorije, opšte i narodne sa zemljopisom, fizike i hemije te jesta stvenice. Da li neko zna šta je jesta stvenica? To je prirodno, da, to su prirodne nauke, ono što je sada biologija, pa malo šire od toga, tako se zvao taj predmet. Matematika je nesumnjivo deo opšte kulture čoveka, kaže nekadašnji dugogodišnji direktor Valjevske gimnazije, dr. Vojislav Andrić, profesor matematike. Ipak, često ćemo čuti da se neko ko pripada krugu stvaralaca čak hvali činjenicom da nije znao ili volao matematiku. Desanka je znala i volela ovu nauku. Više od samog ispita zrelosti u Valjevskoj gimnaziji, o tome govore njeni javni nastupi, pesničke večeri i razgovori upravo u ovoj školi gde je znatiželjnim učenicima o toj svojoj ljubavi, lepoti, značaju matematike i vezi sa poezijom nadahnuto govorila. Znamo da je rođena 16. maja 1898. u selu Rabrovici kod Valjeva. Odrasla u Brankovini, znamenitom valjevskom selu, postojbini čuvenih Nenadovića koji su u naročito prota Mateja učestvovali u uspostavljanju moderne Srbije. I njen otac Mihajlo, koji je bio učitelj u Brankovini, odlikovao se pesničkim umećem, pa je i Desanka nasledila dar ka poeziji. Sadašnjim maturantima Valjevske gimnazije dali smo da rešavaju zadatke iz matematike koji su pre jednog veka bili na ispitu Desanke Maksimović i njenih školskih drugova, kaže Andrić. Interesantno je da je pre 100 godina gimnaziju pohađalo manje od desetine tadašnjeg mladog stanovništva. Danas, po zvaničnim rezultatima Republičkog zavoda za statistiku, gimnaziju uči 26% od ukupnog broja srednjoškolaca u Srbiji. To je, veli Andrić, značajno i govori o značajno većoj elitističkoj karakteristici gimnazija u ondašnje vreme i sigurno kvalitetnijem učeničkom potencijalu, jer tada je gimnaziju upisivalo od 5 do 10 najboljih učenika u generaciji.
Tako da, smatram da iz današnjeg ugla zadaci sa maturskog ispita pesnikinje mogu se smatrati odmerenim po težini. Za razliku od Desanke, Maksimović i njenih školskih drugova, sadašnji gimnazijski maturanti uspešniji su u formalnim matematičkim operacijama, a prilično slabiji kada je reč o problemskim zadacima u kojima je logičko zaključivanje primarno. Eto, interesantno je da se uporedi kako su nekad, šta su nekad polagali i kakva je razlika između današnjih i ondašnjih đaka. Mi smo pozvali stvarno đake i profesore, profesore koji pišu, profesore koji se malo više zanimaju za poeziju. Upravo smo čuli profesorku Mariju Videnović iz Prve tehničke škole iz Kruševca, je tako? Tu su i đaci koji su moji i naši ovde odlični saradnici i na nekim radionicama, a ovde su i đaci iz... koje je doveo profesor Dragoslav Đorđević, koji posebno vole poeziju. I nego sam jučer. Tako da imamo i profesorku Dajanu Cvetković, koja će takođe nešto da kaže o svojoj poeziji, zapravo svoju poeziju, a nisu svi naši učesnici danas samo profesori. Ali nekako smo imali akcenat, eto taj, vezan za đake, profesore i školu, pa će i nešto od pesama koje ćemo još čuti i koje ću ja pročitati, Desankinih, imati veze sa tim. Ja bih sad zamolila Dragoslava da kaže neku svoju pesmu. Gde ti želiš? Možeš tu, možeš ovdje. Mogli smo ti pomisliti. Dobar dan. Prva pesma po Desankinim šeširom, posvećena poeziji životu Desanke Maksimović. U njenom šeširu crni topli kosmos, somot i tajna duše, veliki kao krin, ljiljan beli, nežan u meni, providni sneg njene misli, veje misli, blaži, leči naše srce. Ona, bela monahinja misli, lepti kao sreća što cveta u san ljubavi. Ona je vreme nepobeđeno, neokrnjeno, neobuhvatna duša što milo šapuće doći, doći, tajno u naše srce. Čisti kosmos je reč, jedna zelena. Njeno proleće je nežnost, njeno ime stvarnost, život celi, beli san sreće, da smo opet celi čovečni i srećni kao deca. U njenom šeširu crni topli kosmos njenog bića, somot, tajna i trepet duše. I jedna pesma, porodična tematika, Stabla sreće. Već godinama znam da nastajemo zajedno, da gradimo kuću, toplu, blagu, nesanicu, da gradimo vreme kao građevinu od sunca, poljubaca, neba, od zagrljaja misli ili oštra sukoba dva mača, dva duha, dve duše što grade ljubav, porodicu misli, zajednicu bića što se vole, ja, ti, deca. Raširenih ruku u jedno telo, jedno stablo sreće, a ipak od četiri samoće sastavljeno, jer ponekad ponovo nastajemo ti i ja. Dva plamena ljubavi, dve tople ruke što se bude u strasti, a gase u snu. Mladost naših senki ponovo zasjaje u našim umornim telima, jer ne ponekad nastajemo ponovo ja i ti. Hvala. Ja bih zamolila kolege da isključe video ovaj naš, da nam ne skreće pažnju, pošto nema direktne veze s našim ovim poslom koji sada radimo. Da čujemo Dajanu Cvetković, profesorka u ekonomskoj školi ili ispravi me Dajana, molim te. Ekonomsko-trgovinska. Pošto tamo postoji i građevinska, pa onda treba to sve pohvatati. Ovamo ima opet prva tehnička. Pošto je kolega Dragoslav počeo sa pesmom koja je posvećena Desankinjenom stvaralaštvu, onda ću i ja tako. Desanke Maksimović. Sad ispod lipa, žbunja i trava,
kći Perunova u miru spava. A pesma njena još čila, vedra, pokreće tvoja i moja nebra. Lutam u šumom stihova njenih, lepote žedni oči uznenih, a stih njen zvoni i dušu hrani, od tihe tuge tropima brani. Hodamo tako nejaki, bosi, pesma nas njena u prošlost nosi. Milost se njena u pesmu slila, cara i sebra u skute svila. Vitez i orač, babun i džak, a stih treperi mekan i lak. Volela ptica, cveće i ljude, uzor je mogla svakom da bude. Ispod šešira dva oka blaga, lila su blagost na lica draga. Sad ispod lipa, žbunja i trava, u Brankovini u miru spava. Zaveštanje. Rilke me je naučio da sve je samo jedan put. Kako da mu oprostim užas prolaznosti koji mi pokaza? Baudelaire letu i padu spojenom u jedno, Mallarme ćutanju stvari i ude su raspevane ptice. Odakle onda ovaj glas smrtnog bića? Priskoči u pomoć Volte Vitmene, pozajmi mi ljubav za život, jedini koji imam, da li? Vislava svoj krotki izraz, izgled običnosti, čak i ako je sve neobično. I ostrvo na kome se sve razjašnjava. Borges će me naučiti skoku pešaka po šahovskoj tabli, ali mi neće odati tajnu prolaza kroz labirint. Hoćeš li ti to učiniti za mene, Lilijana, kad dođe vreme za tvoju sedmu kožu, ili možda Ezra? Ko će mi pozajmiti snagu da preživim Džerdetovo sadašnje mrtvo vreme? Kako na plećima nejakim nositi od vekova minulih otežalo vreme? Sada kažem da mi imamo poklone za naše učesnike. To su knjige, samo da zaučenike, prvo se ne želite se zahvaliti. Imamo to u znači, da će izvoditi knjiga razbijenih je pesak Ivko Mihajlović. Nije profesor, ali radi u predškolskoj ustanovi. Nata Veljković ima veze sa prosvetom na neki način, je li tako? Tako. A inače je prosvećen, evo, aforistično. Izvolim. Možda bi Desenka zamerila što čitava aforistično. Ne, ne bi zamerila svi. Ne. Imala je ona smisla za to. Sigurni smo da ne. Važno obaveštenje. Zbog redovnog ispiranja mozga, molimo građane da se uzdrže od bilo kakvog razmišljenja. Nedavno su Nušić, Sterija i Domanović posetili naše krajeve, zadovoljni što smo sačuvali duh njihovih vremena. Da smo cveće sadili koliko smo ginuli, svet bi bio cvetna bašta. Ko je prirodno glup, neprirodno je ukazivati mu na to. Ako te jedna osoba voli najviše na svetu, nije to malo. Uključio bih mozak, ali je izvetrao. Kada bi šaka lekova bila praćena šakom evra, lakše bi se i bolest podnosila. Došlo je krajnje vreme. Više se ludi ne smeju na brašno. Sporo razmišljam, ali zato brzo donosim pogrešne odluke. Ratne sekire na Balkanu su zakopane, ali suviše plitko. U Srbiji ima i normalnih ljudi, ali se gube u masi. Nutricionista mi reče da moram jesti češće, a manje. Poslušam ga i sada ne ustajem od stola.
Bog te mazao. Sad se svako bavi molerajem. Poštujem one koji me ne vole. To su pravi karakteri. Miran čovek, to je onaj koga mrzi da se svađa. Biološki sat je najsurovija tika takavica. Razveo sam se od žene. Bilo je krajnje vreme da se kruniše dugogodišnja veza. Kupio sam rasno štene. Hoću i ja da teram kera. Baba mi je umrla bez jednog zuba, ali je znala da pokaže vilice. Pred praznim džepom i obraz uzmičen. Kad podvikneš narodu, on odmah ukapira šta je demokratija. Sojka ptica odavno ne peva. Optužila je svrake da peva pogrešnu pesmu. Podelili smo posao. Jedni laju na vlast, drugi jedu sendviče u slast. Naslove njenih pesama, eto, ostala sam dosadna tom stilu. Ovog puta sam izabrala dečiju poeziju koja je podjednako raskošna kao i njena ljubavna i rodoljubiva poezija. Radosna pesma. Jezik ptica je poput aprilskih kiša na livadi. Razumeju ga samo brižne bake i jedna tek iznikla borovnica. Odjekuje pesma kraj izvora. Čovjek bi pomislio, sve će se pretvoriti u prah. Kad ono mrav zidar peva i oblaku punom kiše uterije strah. Dok svi pomno prate kako hrastić raste, vredno livatsko zvonce najavljuje dolazak prve laste. Sve liči na jutarnju pesmu pčela. Maca čistunica nije bila gladna, ali je opet jela. Nad knjigom bajki, jedan putnik, namirnik, uspavljuje devojčicu i jagode. Skretničar najavljuje da je vožnja završena i da zima može svoje kofere da pakuje. Dobrinka Počekovac i se javila, to je naša draga saradnica koja na jedan poseban način piše poeziju, tako što piše ručno jer je umetnički nadarena za pisanje. Izvolite, Dobrinka. Baš imate neke sposobnosti slikara, likovnog umetnika i onda ona to radi na jedan poseban način. Ja sam dobila ovde njenu pesmu koja je uvek ukrašena, uvek je posebno nešto i uvek je, liči na sliku. Izvolite, Dobrinka. Pesma je posvećena Desanki, zbog toga smo te i uvrstili ove večeri. Izvolite, samo bliže malo. Malo bliže mikrofonu da te čujemo. Pa ja sam mlada i uštanda. Mlada si duhom, ajde. Srpskim poetama i pesmama
poetesama, Desanki Maksimović, draga srpska mati, koja i srce i duše porodi mnogo sinova i kćeri. Ja sam jedna od njih, ali slaba i malena. S ljubavlju se klanjam tvojim delima, trudim da bar malo na tebe ličim. Ti si večito mlada, možeš razumeti, savjetovati, tuđe bole osjećati. Vedrinu duše svoje na sva životna polja mirište uizlivati. Privijaš na mirne i tople grudi svako Božije stvorenje. Učiš svakog đaka kako je život pun proleća, a rad pun blagodetnog beričeta. Ljubav rađaš, blagoslov daš, čak i sa onog sveta. Srbiju, Gračanicu, Brankovinu, u zlatnu jabuku pretvori, do nebe sa živih uzme se. Kao prava mati, jednako tražiš pomilovanja za svakog čoveka, za svakog živog stvora. Objavljuješ na velika zvona pokajanja i izmirenja blagovesti. O, mati draga Desanka, nisi sama ni tamo nad svodom plavim. Sa tobom su naši rodoljubi, poete, srpski seljaci. Poetesa rođaka, tvoja poetesa rođaka Mira, Milica Srpkinja i naravno Isidora. Sa tobom su čete đaka sa brdovitog Balkana, zemlje seljaka, tu im teku školski dani. Osećam u duši da i danas kao velika srpska majka molitvama od blagog Gospoda tražiš pomilovanje za nas. Đaki i Desanku, kako je to Desanka pisala, neke anegdote u pesmama, Đačko srce, to iz ove knjige Razbe brige. Imala sam kolegu nekog, cenio je đake vrlo strogo, gonio ih da redovno uče, pa da nisu voleli mnogo. Šta je siromah mogao? Peticama nije hteo da kupuje ljubav đaka. Podnosio je da mu daju imena svakojaka, krokodil i aždaja, tvrdice i cepidlaka. Jedanput, usred zime, profesor se stari razboli i novi u razred dođe što nije tražio ime svakoga vojskovođe, ni godinu svakoga rata, što je puštao da svako pod klupom što hoće barata, da gurka druga u rame, da muve po prozoru hvata, dok on tumači možda važnu bitku kod zame. A đaci počeše ipak da čeznu za profesorom starim. Postojimo nekud mio, bilo im ga svima žao. Naučili sve redom stvari što im je zahtevao dok je među njima bio. Nedeljom u bolnicu išla povorka prava i molili ga da ih još tamo redom ispreslišava, da im se čim ozdravi vrati, Bonapartom, Petrom Velikim od Milošte ga zvali. A novom nadimak dali, lažni car Šćepan Mali. Da, to je ta pesma, a pesma Pronicljive sudije, još jedna školska pesma. Prvi razred u koji sam kao nastavnik stupila nogom, bio je čuven u školi pod đačkom podvigu mnogom, ali ko đake voli, ne uplaši se ni toga, te stegog srce i uđoh. Nije stroga, nije stroga, javi se prva klupa, pa za njom sve ostale, a ja sam od svih vrlina što su se nastavničke zvale, htjela da mi strogost hvale. Zato hladna, namrštena, uđem idućeg puta, a kroz razred zažubori, pravi se da je ljuta. Kad se probudim kasno i pred njih neuredna barem, kao da sam sišla s oblaka, cikne plavuša mala, joj kako se očešljava, i prihvati kritiku živo koji drugi od đaka, zakopčala dugmat krivo. Ponekad upadnem u razred, usred radosne graje, za žrgove pokislu oni. Danas će da pita, drug čije je kad predaje. Kad bez ikakvih uvoda, ne rekavši nežnu reč koju, stanem odmah da radim,
da im tim više glava, učenjem i dobre duha. Nisu joj sve koze na broju, neće moći da se zabušava. Školske pesme, vrlo simpatične i nešto novo što u ovim knjigama, eto, novim izdanjima možemo da nađemo, a Dragoslav će sada predstaviti književnu omladinu i čućemo đake gimnazije. Želim da vam najavim grupu mladih autora iz književne omladine gimnazije, Anu Arsić, Anu Marjanović, Minu Marković, Marinu Krstić, uz gitarsku pratnju Katarine Damjanović. Na početku kreativnog kruga, lepi stihovi i slike Mine Marković. Hoćeš li mi ikada oprostiti, Carmen? Pijene uzdahe po tvojim balkonom u ulici Kestenova, kuća broj 12? Ili zaboravljene stihove boja vina što mi nečujno klize sa umornih usana? Da si samo oprostila, poljubica u čelo dok te grčevito držim kraj sebe, jer ti imaš naviku da nestaješ. Da si samo oprostila reči ili pesme, pa da opravam još koju, makar još jednu, sasvim sam siguran pobegla bi sa mnom. Ali Carmen, mi nismo ljudi, već duhovi, i senke nam se jure kroz vrtove ruža, pa nije ni čudo što ti kosa miriše na proleće. Da si samo zastala i pustila da uberem još koju, bar još jednu, sasvim sigurno pobegla bi sa mnom. Ali Carmen, ja te nemam, i čak i kada si ovde, ti si svuda, i ruke ti mirišu na Moskvu, a ja nikada tamo nisam počeo. Pa pre nego što te otmem od oluja, pitam se, Carmen, hoću li ti ikada oprostiti poljubce koje nisu moji, ili mirisna pisma na tvom jastuku, jer Carmen, ja nikada ne pišem pisma, i ne znam da volim glasno, ali tebe reči uspavljaju u noćima kada me nema. Zato, Carmen, hoćemo li ikada postojati sasvim blizu, iz prepletanih puteva, jer da bismo sanjali, prvo moramo imati stvarnost. I zato te pitam, Carmen, pre nego kažeš da mi pripadaš, pre nego se nasmeješ na moje sumnje, da li znaš, hoćemo li ikada jedno drugom oprostiti ljubav? Milina, dođi po knjigu. Ana Arsić izražava misli i osjećanja jednog gimnazijalca. Kosmos. Ljudi se ponašaju kao da smo na mesecu, kao da reči nemaju težinu, kao da će sve što izgovore odletiti negde gore, u prazninu. Godinama sam mislila da je njihova ultraljubičasta svetlost toplo sunce za moju zemlju. Pravih rupe na mom otaču, na mom zaštitniku, puštaj da njihove reči koje su nastale u nemiru svemira prodru kroz njih i dopru do mene. Da me obasiju negativnom energijom. Ultra ljubičasto. A činilo mi se da je ljubičasto poput lavande, čisto. Oni su bili Saturn, a ja njihov prsten. Oni su se kretali kako su hteli, a ja sam ih pratila. I šta sad ja da radim? Imam ceo kosmos, a ni jednu planetu. Samo sam bezgranični tamni prostor. Bez granica, bez ičega. Imam sve, a nemam ništa. Ali, ti si moja mala kometa. Moj mali meteor, moja srećna zvezda padalica. Ti si ono što će doći jednog dana. Možda već i postojiš, samo treba pored mene da prođeš. Plašim se da te ne propustim. Čekala bih godinama, pripremala bih se. I čekat ću, i pripremat ću se. Čekat ću da se pojaviš i stvoriš zvezde mom nebu. Hvala.
a sada kreativni glas, Ane Marijanović. Njeno telo beše njegova violina. Njeno telo beše njegova violina. Bio je potpuni gospodar vasijon u njoj, svake zvezde i svake galaksije. Na jedan njegov plavičast osmeh ugasio bi svu vetrinu nad jednom zbunjenom liku, a na puki zaokret prstiju, ona bi put u sudbine dala novi pravac, privučen nečim u njemu, opčinjena toliko da bi za tim čovekom išla na kraj sveta, nestala i postala ono što bi samo on želao. Njen život je, otkad ga je srela, posle njega. Bez njega neće biti ni njen. Svu nelogičnost i nežnjost njenog položaja iskupila je ono toplo unutrašnje komešanje, uvijenje, devojačko, srebrkasto, majka snova. A on, on beše duboko uranjen u njeno biće, upoznat sa svakom mogućom čutnjom i značenjem iste. Sve je to, svaka sitnica, svaka misao. Ležalo nezaboravljeno na obalama grozničave burne svesti. Tu, gde nicaše večiti krici čovjekove nezasitosti. Jednim prstom, gudalom, često ispitivao još mu tajanstvenu arhitekturu, sporo, crpeći sve časovog sveta, vragolost, zadirkujući sve znane i neznane pravljenike. Tada upoznao bi anatomiju malog i obog instrumenta krotke prirode, letao duž dugog vrata sa tankim, pretenkim žicama, čiji bi svaka dozvoljena oset dovela do treperenja u brunom košu, do crkutavog tona i kikota. Tada bio više nego čovjek, više nego pesma. Bio je moć, sirova i okrutna u svom delu. Želela ga je, detinje, sa verom, žarko kao ručice sunca, misleći da je moguće rasterati mrak u njemu. Gledao je tako slobodno, golu, kao nehajno zalutalo samo. Osmih je vladao njegovom pojavom, bio njegova pojava, a on je, naslonjen na lakat, prelazio rukom preko smirenog lica svoje mile saputnice, kružeći po vlažnim, hladnim obrazima. Vola je nemirne, opet nekako nežne, zatalasane linije što su se rastvetane, poput malih munja, svetlucale i širile po mekoj koži njenih zaobljenih bokova, boje najukusnije karamela, tek blago prošljene tamnim pečetima. A ipak, sad je ta bogata boja ispustila svoj pigment negde između njegovih dobira, te delala bledo i pomalo krhko, umorno, sa par jasnih crvenkastih rascepa i dubljenja. Krila je svoju Veneru, šuštla bi u grudima drujična himna, ona ćutala i traže još jednu šetnju kod doma pre nego što mu otkrije i testo. Bila je veoma mirna u svom miru, ali ruka koja beše na jastuku, delovala je ukočeno, iskrivljeno i bolno, pa je pomerio prirodni položaj, prethodno je dodirnuši se im drhta i muslima, ushićenima suzdržavanih rumenih rafska. Prstima je često prolazio kroz plamene na njene kose, pa i ovog trena. Igrao se krajnje nevešto, gušio je, uvijao oko svoj sada crveni šak, da, ruža crvenih, bi stavio ih od njenih sada tužno uvenulih koroča. Kako bi samo zamahnula glavicom, klikteći, smešna, uhvaćena, ko zna kako je svakodnevna radost, kako je samo umela da bude srećna. Zagolicala ga je upravo jedna nestašna mas, njoj je skloni sa puno pažnje do njenog ureta, začudo nešto drugačije no što beše njegovom srećenju. A te koči, zelen, poput kiše jednog tihog usmog dana, pod kojim su se dvoje mladi holi nespretno, strasno, požurno. Plav, plav poput nebo onog jutra, kada je njegov izlazak sunca sadržaj rumenila njenog nagog tela. Smeć, kao jesen i pesme koje su lutale vazduhom do mnogih uši, pa i njegovih. Usmenih tada samo ka njene reči. Oči, oči koje se nisu videli, zatvoren sjaj ispod obojnih kapaka. Pogleda koji više nikad neće basiti njegov sopstvenik. Nikada neću zaboraviti haos koji je zavladao njom,
Treperile su i trepavicu nevjerice, suze su bežale iz staklastih stana, samo postojanje se odlazilo, a svest drhtala. Nasmeja se i time slomio po ko zna koji put ukletu tišinu, raspršivši u nebrojno mnogo delova, otvaraš ih sve u beg da ne prisustuju više njegovom činu, tako intimnom i tako prljavom. Po poslednji put diveće se njene osetljivosti, čudeći se kako nisu zbliženi, kako je ta daljina ostala uprkos pređenoj granici, spustiš jedan poljubac na njeno neobično bledo čelo sa tek kojim crvenom mrkom. Još jednim anđelom bliži mrtvom Bogu. Njeno telo bilo je kao violina, a on je mrzva muzika. To je roman Pradevojčica, roman Desanke Maksimović, koji je potpuno nešto drugačije od svega što je ona pisala, mada je opet tu prepoznatljiva Desanka. I to je nešto što je moderno, što se sada piše i mnogo čita, epska fantastika, nešto sasvim neobično. Tako da smo, eto, dali Ani Marjanović koja piše prozu. A sada stihovi o kosmosu i ljubavi Marine Krstić. Tišina kosmosa, zvezdana prašina i ostale stvari. Peščanik curi, a svi se mi ponašamo kao da imamo sve vrijeme ovog sveta, a ne znamo ni kako je nastao svemir, niti odakle nam ovaj svet. Ne znamo čiji to sat nama svima otkucava, broj sitno, ali hitro. A mi ne objašnjavamo neobjašnjeno jer mislimo da je neobjašnjivo. Što mi ne dođeš da svratiš na kratko, da pod zaštitom moga krova od ove sumorne, žalosne kiše šapneš mi nešto. Koliko je 7000 sekundi, koliko je 2, 3, 4 poljubca za bilo čiji život i onako svuda kasnimo. A što ne dođeš i ne poneseš sve što osjećaš, sve što kriješ ispod tmurnih očnih kapaka? Gde je tu ljubav? Ponekad ti se plaši. A samo svoje srce sam pojela i suza se nagutala i opet tako takva čekam te. Daj da barem ovog puta kazaljke stanu i barem jedan sekund nismo više haos. Ućuti, preglasno pričaš, zbunjio me tvoje reči, zaplićaš mi konce istine koja mora da je tu negde pred mojim očima. I glasno govorim, pobrini. I mislim, bolje je tako. Bolje nego da te zauvek iščekujem. A ja znam, ja ih poznajem, sve vas i one što žive u tebi, sve zvezde satkane u platnu tvoga bića, što svetle ponosno kao bedževi, kao nagrade i ordeni, za svaku utešnu reč koju si slagao. Sve tvoje galaksije, bezbroj tvojih galaksija, raznih imena, raznih žena, raznih bića i poroka. Sve te planete što su ti zapele u grlu, što brane ti nešto reći i uvek zastaneš i prećutiš. A sve što slažeš ja okusim duplo gorče i svirepije. No, odaju te oka tvoja dva sunca, ni ona više ne sjaju isto, ne gore onim istim plamenom. Izgledaš kao da si umra, od nezasite želje i neizlečive sebičnosti koja nas oboje prožima. I pusti me da budem sebična. Pusti me da dodirnem sve tvoje kosmose, po ko zna koji put da se opečem i prevarim, da te opečem i prevarim. Naše srce su dve crne rupe, jedno drugo poždiramo, uništavamo. Glatko, iz nečije ruke uništavilo, peščanik curi. A sada jedan bandon, Dari Katerina Dunjanović.
Načelnika koja je sa nama, Vesna Lazarević, koju naša direktorka ljubazno odobrala, odnosno ubedila da bude s nama. Nije trebalo verovatno mnogo da je ubeđuje, pošto ona voli kulturu i muziku, to znamo. Tako, hvala vam svima što ste tu i da čujemo još jednu Desankinu pesmu za kraj, a od mene i od Kulturnog centra do Vidjeka. Razgovor. Pitaju me svu večer njegove zenice žene. Jesi li ti rosa što na pustinjakove ruke pada nežno?
uteha što u svete noći pohađa bedne. Je li bilo negde suđeno i neizbežno tebe da volim? Jesi li ti suza srebrna pred grubošću i zlom? Osmesi tvoji, jesu li sa tobom isti? Čime si vezana ti sa ovim sitnim tlom? Jesi li ti plamen na kome se duša čisti umrljena životom? Jesi li ti duboka kao oči tvoje neizmerne? Jesi li kao san moj o tebi dobra? Hoće li moći ruke tvoje čiste i smerne da odagne iz čela bore što ih pobrah idući životom? Hoće li ljubav tvoja kao uplašena krila poveći ako te se usana mojih takne plan? Hoću li, ako i ti sa mnom budeš bila, ostati zazidan u sebe i san do kraja života? A ja, spusti glavu na uzdrtale dlane, gledajući u sebe bolno i neumitno. I bi mi kao da će celo biće u suzu da mi kane i učini mi se srce odveć sitno njega da volim. E, ima još nešto, ja sam propustila da dam Dobrinki knjigu, da dam Katarini Tanjagović, koji molim da dođu u nami. Ne mogu. A, to je, taj naš način.